I zdravo ljudi, ovdje je Žohan. U današnjem videu ću vam objasniti zašto nije bilo klipova na mom kanalu. Nisam imao klipove zato što sam imao neke tehničke probleme. Internet mi se pokvario i počeo sam da radim pa nisu bili videi na mom kanalu. Želim da vam kažem da mi pišete u komentarima ideje za neki novi serijal i neke nove klipove, pa ću ja te želje da ispunim. Ima još jedna novost koju nisam rekao, otvorio sam firmu za zečeve. Sad ćemo da vam pokažemo deo tih zečeva. I evo ljudi, to su zečevi o kojih sam pričao. Ovo je moj drugi lacak, ovo isto se menje, kao da je poludeo. Ako vas zanimaju ovakvi zečevi, pozovite na broj. Kaže jacu, koji broj? 0621415386. I kažete da je to Aca. Aca će da vam kaže sve informacije koje trebate da dobijete da bi dobili ovakve lepe zečeve. I kao što sam rekao, ako hoćete neke klipove koje da ja snimam, samo napišite u komentarima. I pišite mi pitanja koje imate, bilo šta, ja ću na ta pitanja odgovoriti, da napravim video pitanja i odgovori. I stanite, vidite. Do sljedećeg videa, vidimo se.